Poštovani gledalci, srdečan pozdrav, dobrodošli u emisiju Iz mog ugla, ja sam Danilo Gurjanov. Kao što vidite, danas se nalazimo u nekom drugačijem okruženju, nalazimo se u Domu kulture opštine Novi Bečej, a iza nas se nalazi najveća maketa na Balkanu tog tipa. Ja upravo danas u današnjoj emisiji pričam sa autorom ove makete, Borivojem Vujićem. Dobrodošli u emisiju Iz mog ugla. Hvala na pozivu. Ranije smo pričali u razgovoru kada smo radili prilog za televiziju da ste počeli još u 6. razredu osnovne škole. Tada ste napravili svoju prvu maketu. Da. Kako je do toga došlo? Hajde da kažemo kako je to počelo. Pa evo, počelo je, znači, postoji veliki broj uzroka ovih posledica. Makete je jedna velika posledica toga. Počeš je od nekog naslednog faktora. Moja mama je bavila se vezom, pravila je goblene, pravila je tapiserije i to je verovatno neki nasledni kod koji sam ja nasledio od mame, znači rad neke manuelne prirode. Sem toga, sjećam se, tata mi je iz Francuske donao neki prvi voz pa me malo zagreo. Tetka to su bića koja je deca mnogo obožavaju, jel tako? Tetka mi je donosila, kupovala mi je male automobile, sećam se jedna prva kolekcija nekih plastičnih malih automobila iz Izole, sećam se, ali u međuvremenu to je i nestalo, drago bi bilo da sam sačuvao, ali sveći se to je nestalo. Zatim, u osnovnoj školi, ako imate nekog nastavnika, učitelja kojem se malo posveti, koji malo animira više decu, onda i vi poprimite to. Naprimjer, ja sam osnovnu školu učio u Vojvode Mišić u Beogradu i tu smo, sekli smo saobraćajne znakove, pravili smo šper ploče. A onda peti i šesti razred prešao sam u Svilajnac, pošto mi je tata vojno lice, i tamo me animirao nastavnik tehničke kulture s tim što su oni u dvorištu osnovne škole pravili maketu Svilajnca od betona, od armiranog gvožđa i tako dalje. I to je bilo na nekoj površini od 10x10 metara, naprimjer jedan ar, možda i malo više, u školskom dvorištu. I eto, ja sam gledajući sve to tako došao na neku ideju da i ja napravim nešto lepo u životu. Mada sam nisam verovao da će ovako lepo da uspe i da, naravno, publika bude apsolutno zadovoljna. I to najviše, znači, kad sam se bavio sportom posle nekog treninga, onako na minimum energije, uvek sam razmišljao da li će ja uspeti u tome, da li će to zainteresovati moju publiku i tako dalje, ali kasnije shvatio sam da sam na pravom putu. Rekli ste, prvo bila maketa košarkaškog terena, tako? Da, u 6. razredu osnovne škole ja sam počeo, naravno, da igram košarku, međutim, košarkaški teren bio je stalno zauzet, je tada je bila velika ekspanzija košarkaša, tipa Moka Slavnić, Kićanović, ili tako, Dalipagić i tako. Znači, bila je velika ekspanzija, svi smo bili zainteresovani, svi su želeli da igri košarku. Pošto ja nisam nekako mogao da dođem baš toliko na red, bio je jedan teren, i onda sam ja odlučio da napravim sebi sam svoj košarkaški teren i to je upravo moja prva maketa. Pa kad sam vidio da mi to ide od ruke, onda ajde, zašto ne bi napravio maketu jedne kućice, pa druge, pa treće, mosta, solitera, i to je tako krenulo i trajalo je jedno 20 godina da bi se sve ovako napravilo pojedinačno. U pitanju je svevrstan hobi, ali tako? Pa otprilike. Vi ste se bavili i drugim stvarima. Koliko je teško i koliko je izazovno baviti se time? Šta je potrebno da čovek ima da bi se bavio maketarstvom? Pa znači, ima jedan dobar vic na tu temu. Znači, imala je mama dva sina, dva bliznaka, ili tako? Jedan je bio normalan, a drugi se bavio maketarstvom. Ali eto, znači, potrebno je, znači, neki nasledni faktor, eto, kod mene, znači, taj ljubav prema nekim manuelnim radnjama, znači, da se to uradi i da to bude lepo, precizno. Znači, kad nešto napravim, da budem stvarno sam oduševljen sa tim. Znači, kad napravim neku kućicu, da stvarno vidim, hej, pa ja sam to lepo napravio, pa još može i ovo da se doda, još jedna žardinjera, još jedna saksija sa cvećem, i to tako sam malo širio i, eto, znači,
kad sam sam impresioniran sa onim što sam napravio, onda je to stvarno neko veliko zadovoljstvo koje bih želeo i dalje da prenesim na moje posetioce, naravno. I eto, u 70. godina prošlog veka u Beogradu je bilo dosta prodavnica gde ste mogli da kupite maketarski pribor i materijal, ali to je bilo sve uvoz iz zapadnih zemalja. Tako su postavile table u obliku, na primjer, poda, u obliku kaldrme, u obliku stena, u obliku nasipa. I onda je potrebno bilo samo da napravite neki mali projekat i da isečete i da uklopite i da napravite neki oblik i tako dalje. Ali pošto je kupovna moć u Srbiji malo opala, jel tako, onda su te, nije se više uvozilo i onda sam imao morao da odem u zapadne zemlje, u Nemačku, Austriju, da to nabavljam i od tih materijala da nešto pravim i sklapam. Ovde na maketi dolaze se i neki gotovi proizvodi koje sam ja kupovao, znači da bi, eto, upotpunio ovu svoju maketu. Koliko je potrebno imati strpljenja i da li se ono uči tokom? Pa naravno, naravno. Znači, ne možete sve da radite ako je pod nekom tenzijom. Znači, ako nešto morate da uradite, to je malo teže. Ali ako sami sednete i kažete sebi, evo, ja ću to da uradim polako, evo da je to pravi posao, što bi se rekao. A to isto, znači, prenosim i na decu. Znači, moraju biti uporni u životu i sa upornošćom se ostvaruju veliki ciljevi. Ne možete preko noći neke stvari da uradite. Neki ljudi sanjaju, jel tako, da će ostvariti neke svoje snove, a drugi opet ustanu u toku noći i rade na ostvarivanju, odnosno realizaciji tih svojih snova. Među njima ja sam, znači, meni je radno vreme bilo, eto, znači, kad je napolju padala kiša, kad se nisam bavio nekim sportom, a radio sam i noću. Volim noću da radim, ne znam zašto, ali, eto, znači, noću kad ustanem, kad je mrak, oko tišina, mirno, volim da to radim. A volim mnogo i da provodim vremena u prirodi. Znači, mene oduševljava, znači, kad vidim na nekoj kanalu, jezeru i tako dalje, patku i sa šest malih pačića kako plove i tako dalje po vodi, to me oduševljava, znači oduševljava me priroda. Pitao sam vas to zato što maketarstvo jeste onako pipav posao, vrlo precizan i zato vas pitam da li je potrebno biti posebno strpljiv i uporan. Morate biti precizni, uporni, naravno. Znači, to sve ide godinama, pa evo i moja dioptrija ide godinama, znači godinama malo i slabi vid i tako dalje. Evo sad u zadnje vreme baš mi slabi vid. Znači, to je verovatno malo i posledica toga malo naprezanja. Jer neke stvari ja sam radio pred velikim uličavajućim staklom, naprimjer ovi ljudi, da bi doveo do neko savršenstvo, stavim pred veliko uličavajuće staklo kad ih izlijem i onda polako do detalja obrađujem ustanost i tako dalje, sve da bi to lepo izgledalo. Razgovarat ćemo o ovoj maketi koja se nalazi iza nas. Pre toga da vas pitam, imate sad iskustvo, susrećete se i sa mladima širom zemlje. Koliko je danas maketarstvo popularno među mladima? Ono što ja primećujem jeste da ljudi reaguju na makete, a da li se mladi bave danas time? Znate šta, ove generacije zateklo je nezgodno vreme za ovakve stvari. Kultura i uopšte neki hobi i tako dalje, sve zavisi od nekih malo i finansijskih sredstava, gde smo mi kao nacija, mogu tako da kažem, malo i ograničeni u tim stvarima. Ovo je malo skup hobi. Skup je hobi, ali je razvijen u zapadnim zemljama. Imate ljudi koji imaju u svom stanu, na krovu, na tavanu, napravljene lepe makete i to inspiriše i to decu drži pod kontrolom, što bi se reklo. Znači, neka preokupacija. Za naše primere ovakav vid je malo skup. I prvo, materijal je teško, je dostupan, morate ići u zapadne zemlje da bi nabavili, a sem toga sankcije su učinile svoje, sećate se onih sankcije, to je učinile su svoje da nisu bile ovakve stvari dostupne, tako da neki ljudi ni ne znaju da ovako nešto uopšte može da se napravi i da uopšte da postoji. To su sad te generacije koje sada imaju malu decu. Znači, njima ovo je nešto nepojmljivo, ne znaju da ovako postoje. Naprimer, kako bi došao do svoje publike, ja moram da prezentujem direktorima osnovnih škola, oni prezentuju to nastavnici, a nastavnici prezentuju opet roditeljima. Međutim, kada se javi na tom sastanku roditelja, onda roditelji ne znaju, misle da je to neka slika, da je to neka fotografija, pa smo došli u neku situaciju, malo čudnu situaciju, jedan roditelj je ustao, šta, za da dam tolike pare, odnosi se na ulaznicu od 150 dinara, za neku sliku koju, eto, ja mogu da vam fotokopiram za 10 dinara. Znači, ljudi ne razumeju,
ne razumeju ovako, jer nije im bilo dostupno, nisu mogli da vide. Međutim, u zapadnim zemljama ovo je neka što svakodnevnica. Naprimjer, u Nemačkoj postoji najveća maketa na celome svetu, ima prilike 2000 metara kvadratnih. Na toj maketi su prikazane razne stvari iz raznih zemalja, kao jedna celina. Zatim, svaka zemlja želi da predstavi svoju zemlju putem makete. Pored, u Italiji, znači pored Riminija, imate maketu Italije, Italija u malom, sa sve Julijom, Romeom i Julijom. Zatim u Francuskoj imate malu maketu Francuske, Madurodam u Holandiji, Holandija u malom i tako dalje. Ja bih želeo tako nešto slično, želeo sam da napravim da to bude neki Beograd ili Srbija u malom. Međutim, kakve su vremena bila, ja sam na primjer počeo da pravim na Terazije, znate da je jugoslovenska knjiga bila, znači baš početak Terazija, i da bi napravio, nije bilo ovakvih tehnike kao sad, znači onim običnim fotoaparatom, ja sam počeo to da slikam, da bi znao, da bi počeo pravim, međutim, policajac dođe i kaže šta to radiš, i ja sam ispao sumnjiv. Međutim, eto, onda sam i odustao od tog svog projekta, pošto su prekrili to posle fasadu, počeli se da rekonstruišu, i onda, eto, odustao sam od tog projekta. Međutim, nešto sam i napravio, vidjet ćete na ovoj maketi, što je apsolutno realno, na primjer, katedralu iz centra Novog Sada, Beogradsku željezničku stanicu, koja se sad pretvara u muzej, i još neke lepe stvari. Znači, meni u blizini u mom komšiluku bio CK soliter pre onog nemilog događaja, i onda sam ja napravio na osnovu njega, znači, male soliter makete ovde koje su prikazane. Znači, eto, radio sam neke stvari, a stvarno bih volao da ova maketa zaživi, da to bude neko lepo mesto gde bi dolazili ljudi, porodice, gde bi se lepo provodilo vreme. Međutim, nigde u Srbiji nisam našao mesto gde bi ovako nešto moglo lepo da zaživi. Ljudi nemaju razumevanja danas, sve je neki interes, jel tako, a za neke lepe stvari koje bi morale da budu malo i podržene od neke strane, nema razumevanja, nema toliko razumevanja, ili nema sredstava, da ne kažemo tako okvirno, ni u Ministarstvu kulture kojima sam se obraćao, u Ministarstvu prosvete isto obraćao sam se, međutim, eto, za sada bez uspeha, ali eto, moja želja i dalje postoji. Što je najbitnije, rekli ste da jedan od izazova jeste i naći adekvatne prostore u kojima možete izložiti. Da, da, evo, ja sam sa maketom, znači trudim se da obiđem što više gradova, mesta, škola u Srbiji, da deci pokažemo nešto lepo, ali problem je malo prostor. Školski prostor jeste neka škola koja ima veliki hol, tu bi moglo da se postavi. Međutim, tu je opet u holu malo nezgodno, pošto je mnogo frekventan, a ima i dece koje su malo i nestašne, je li tako, ali je ipak neka malo vrednost, malo veća vrednost, tako da je to pod nekim velikom dozom rizika, ja postavljam u holovima osnovnih škola. Fiskulturna sala izdata je već unapred nekim klubovima, sigurno za neke namenske aktivnosti, tako da to teško dolazi u obzir. Možda dođe za jedan dan, ali meni da bi postavio ovu maketu potrebno je dva dana, a za prezentaciju jedan dan. Tako da mi je neki udarni dan ponedeljak, ako može da se izvede, a ako ne, onda ništa, tražimo neko rešenje. Susrećam se sa domovima kulture, gde su opet te neke galerije u G, pa ne može da se postavi, ili postoji još problem lokalnih sredina. Ja da bi postavio maketu u nekom domu kulture, moram da platim veliku cenu zakupa, a tu cenu zakupa domovima kulture su preporučili, znači, opštinska rukovodstva i tako dalje, znači sve je to tako povezano, tako da malo teško nalazim. Ali eto, trudim se uz velike napore, i evo mogu da vam pokažem, ovo su gradovi mesta, ovako crveno, što je zaokruženo, to je onaj koji sam ja obišao, sa namerom da evo sad je ovo 59. izložba, da bude nekih 100 izložbi, i onda bi ja bio zadovoljan. Ja vam želim to, ako ne i više. U svakom slučaju, hajde da kažemo, maketa koja se nalazi iza nas, Svet oko nas, tako se zove, ona je vrlo zanimljiva, rekli ste nešto, ali hajde da kažemo još nešto malo više o njoj. 20 godina je nastajala,
mnogo toga je prikazano. Rekli ste 5000 eksponata da, ima. Da, da. Znači, maketa, cilj ove moje makete je bio, ajde da to pokažem deci, ali da vežem za nastavne teme koje deca uče u školi. Znači, za predškolski uzrast, svi oni osnovni pojmovi koji su vezani, znači šta se sve nalazi u gradu, na selu, upravo je prikazano, sve domaće životinje, naravno, upravo je prikazano maketi. Prvi razred, isto osnovni pojmi, znači život i rad ljudi, u gradu, na selu, šta su sve naselja, šta se sve nalazi u gradu, pa između ostalog i sportskih treni kojima su deca najviše impresionirano, jer imamo znači od golfa, košarkaškog, fudbalski teren gde se već igra utakmica, od bojkaški, rukometni, teniski, znači imam dosta tih sportskih terena i sve one ostale, znači kuće, objekte koji se nalaze u gradu, a i na selu. U drugom razredu saobraćaj se obrađuje, znači sva ta prevozna sredstva i po vazduhu i po kopnu i po vodi, šinska prevozna sredstva koje su u funkciji, zatim tekuće vode, stajaće vode, reljef. Treći razred, uticaj čoveka na prirodu, prirodne zajednice. Četvrti razred, obnovljivi i neobnovljivi izvori energije, nacionalni parkovi i tako. Znači, apsolutno sam pogledao sam znači udžbenik i prema tim nastavnim temama ja sam to obradio. A sam toga i onako sam sam napravio nekih 100 situacija u životu u kojima ljudi mogu da se nađu. Naprimjer, na raskrsnici, na pijaci, sudar automobila, u fabrici, snimanje nekog filma i tako dalje. Znači, sve sam to stavio na papir i polako sam krenuo u realizaciju iz jednog, drugog, trećeg događaja. Eto, otprilike nekih 100 situacija sam obradio na ovoj maketi, što je isto veoma lepo i interesantno. Da bi ovo posetiocima bilo još lepše i interesantnije, ja ovu maketu vezujem i za lepu nagradnu igru. Naravno, cilj je da se što više roditelji druže sa decom. Pa eto, ne samo ovako za organizovane posete, nego i za privatne posete, ja to tako nazivam. Znači, da dođu roditelji kojima je sad malo, malo se roditelji druže sa decom, malo možda imaju vremena ili su preokupirani nekim drugim stvarima, ali ovo je lepo, idealno mesto, na primjer, da se družeći se roditelji sa decom, pronađu lisicu, violinistu, gitaristu na ovoj maketi, a verujte, malo je teško među 5000 eksponata pronaći. Svako od njih, naravno, dobija jednu nagradu, jedan badge, smiley, tako dalje, pa su onda imaju i motiv da se druže, tako. Dakle, maketa je pre svega atrakcija, onda i nastavno sredstvo, a u krajnjoj liniji je jedna zabavna situacija, tako? Aktivnost, da. Aktivnost, da, bukvalno. Rekli ste, planirate da obiđete još gradova. Da. Koji su planovi za budućnost? Pa planovi, znate šta, da bi realizovao ovu svoju lepu ideju, ja sam i sve, znači, i onaj ko postavlja maketu, i onaj ko pravi marketing, znači, i ko animira posetioce, znači, sve radim sam. Jeste da je to malo teško, odnosi vremena, ali ne primim veliki broj izložbe toku godina, jer nečega mora i da se živi, jel tako? Ovo je više neki malo strast, hobi, koji ljudi ne shvataju, oni misle da stvarno ovde ja privređujem od ovoga, ali ovo ne može... To je jedno stvar, od mojih pitanja bilo da li je ovo isplativo. Nije stvar od koga možete da živite, da je stvar od koga možete, mnogi bi radili ovako, znači ne bi bio ja jedini. Naporno je sve ovo i preneti, sastaviti, sklopiti, rastaviti, naći ljude koji me razumeju, znači ljude koji imaju afiniteta prema ovim stvarima, koji razumeju neku moju poruku koju ja šaljem deci, a i građanstvu, jel tako? Znači sve to treba uklopiti, pa počevši od samoga prevoza, treba sve ovo prevesti, a znate danas su ljudi koji se bave tim vozači, jel tako, deficitarni kadrovi u Srbiji, odlaze u inostranstvo, tako da i u Srbiji je velika navala za one koji ovde ostaju, jel tako, tako da ako ja, na primjer, dogovorim neki prevoz do nekog grada, vozač mi se javlja, kaže, ne, ja vozim za Crnu Goru i tako dalje, onda sam ja tu u nekom raskoraku, tako da, eto, već sam jedno 9 prevoznika promenio dok sam nisam snašao, pa sad ja sam iznajmljujem kamion za potrebe prevoza ove makete. Zatim, susrećem se sa stvarima gde direktori ne razumeju ovako ovu poruku, znači šta maketa, pa nije to ništa i tako dalje. Danas se mnogo stvari vrte oko tih novčanih sredstava.
pa ima dosta tih putujućih pozorišta. Sad direktor ne može u toku godine da angažuje mnogo, mnogo tih stvari za svoju školu, odnosno ne mogu deca mnogo da idu, da izlaze i tako dalje, jer je sve to vezano za neke financije. I onda se oni dovijaju na različite načine, odnosno direktori su malo pod uticajem i nastavnika, nastavnog kadra svog u svojim školama, pa ako se oni odluče za nešto, to, za neku stvar, to mora da se poštuje, a to opet je može da utiče i lokalna sredina, jer u lokalnoj sredini imate svoje glumce, ili tako, svoje pozorišne grupe, svoje izvođače nekog van nastavnog sadržaja, tako da ja možda dolazim u drugi plan. Eto, ja sam se okrenuo da poštujem ta neka pravila koje Ministarstvo prosvete propisuje. Znači, planovi se prave otprilike od 15. augusta pa do 15. septembra. Ja se marljivo javljam svim školama, verujte mi, evo sad na spisku imam 200 škola kojima sam se ja javio da bi bio i želeo u ovoj školskoj godini da ih obiđem, posjetim. I posle, pozvao sam direktore tih škola telefonom, da li ste pročitali moj mail? Ne, nisu pročitali. Samo 5%, verujte mi, to je 20 škola, znači direktori koji su pročitali mail, a kamoli da su malo više razmotrili. Zatim, postoje neke već uhodane šeme, što bi se reklo, sa nastavnicima, sa učiteljima, gde dolaze svake godine isti izvođači, naravno sa možda sa nekim drugim programom, i to su već neke uhodane šeme koje već postoju, koje ne možete da promenite. U Beogradu je situacija mnogo drugačija. U Beogradu se deci nude razne stvari, razne manifestacije, veliki broj događaja, međutim, učitelji i nastavnici razne nastave opredeljuju se tamo gde imaju neki interes. Znači, to je njima polazni faktor, bez obzira na cenu koja će biti, a cena je apsolutno mnogo puta veća od nekih mojih 150 dinara, ali tu je interes u pitanju. I onda tako sam rekao da samo bez tog interesa ja želim da obradujem, mogu da obradujem, želim da obradujem svu decu, ali mogu da obradujem decu u Beogradu, ali tako da poslujem, tako ne želim. Dakle, to su sve izazove sa kojima se susrećete. Koliko je teško, makete u oba obliku, ali koliko je teško održavati je? Ne da, ima i toga. Znači, prašina je moj veliki neprijatelj. Tu je postoji četka, četkica, i uvek kad se sklapa, kad se rasklopi, uvek se nešto čak i poremeti, pa onda to te sve treba sklopiti, sastaviti. Uvek imam neke druge, ne kažem, fizičke radnike, ali ja tako i zovem dečake, koji unose mi to sve u kamion, iznose iz kamiona, i tu neminovno dolazi do nekih posudica, jel tako, znači treba to sve lepo sastaviti, a to sve odnosi vreme. Znači ja dođem u neki grad u subotu oko 12 sati otprilike, i od subote od 12 sati do već ponedeljka u 8 sati to sve treba biti sve, da sve to funkcioniše, sve je postavljeno, jer u 8 sati već deca dolaze, prvi čas počinju i već su spremni da nešto vide. Tako da eto, sve to jedna mišića, što bi se reklo, uz pomoć eto moje velike još koncentracije, snage i tako. Pa dok ćemo, vidjet ćemo. Ima li naslednika? Pa ja imam 6 unučadi, ali najstariji je drugi razred osnovne škole, tako da malo ne razmišljam još o tome, ali želeo bi možda nekom i da ovu maketu celu i poklonim. Tako da sam išao i sa tom idejom, znači sa tom idejom, ali ni ta ideja, makar u Beogradu gde sam pitao, a i u nekim drugim mestima, kao turistička atrakcija da bude, za sada nije došlo do neke ozbiljne priče. Ali naravno, želeo bi da to ostane iza mene, da to stvarno bude eto, kao neko sećanje, ne samo sećanje na mene, na ovaj moj rad, već i lepo i nastavno sredstvo koje će sigurno moći da opstane još dugo, dugo godina. Jer nova vremena donose i nove tehnologije, naravno, ali ovo je ovako nešto što je nešto lepo i da se vidi. Mi svi volimo nešto estetsko, ali tako, ovo je stvarno estetika u pitanju. Hajde da kažemo i reč dve o fondaciji koja nosi vaše ime. Da, da. Znači, da bi ovo sve bilo regularno, znači, ja sam osnovao i fondaciju, Fondacija za decu Srbije, Bori Vojvović. Fondacija deluje na principu moga ličnog ulaganja sredstava, a i sredstava, na primjer, od ovih ulaznica. Ta fondacija ranije, kad su malo mi prihodi bili malo veći,
Zašto? Zato što nije bilo ovako ovih vremena gde je novac u prvom pitanju. Tad su meni prihodi bili veći, ja sam na osnovu tih prihoda angažovao, znači, prevoznike i dovodio sam, znači, decu sa posebnim potrebama da vide ovu maketu. To sam radio ne samo u Beogradu, nego i u nekim drugim gradovima, ali o mom trošku. A sada, ovako, radeći, ne ostaje mi takva sredstva, ostaje mi samo sredstva da, eto, baš pokrijem troškove prevoza i troškove ovako izložbe, tako da mi ne ostaju ta neka sredstva za moj humanitarni rad. Eto, mogu da se pohvalim, u Beogradu jedno 7 škola sa posebnim potrebama, ja sam, da ne kažem, donirao, ali sam im omogućio deci da vide ovako nešto lepo, naravno, besplatno. A i u svim mestima gde boravim za svu decu sa posebnim potrebama, omogućeno je pristup ovim maketi besplatno, znači bez ikakvih ulaganja. Nekad gde moram, mislim da je možemo, onda ja tu angažujem autobus i tako da ih dovezem i prevezem da vide ovako lepo. Ono što je interesantno, osim ove izložbe, ove makete, vi imate i druge izložbe. Da. Znači, da kažemo nešto i o tome. Da, zašto ne. Znači, maketa je bila postavljena 2011. godine ispod samog Avalskog tornja, znači u onom prostoru novom sagrađenja Avalskog tornja. I tu u toj velikoj prostoriji, ona je bila u nekoj sivoj fazi, još nije bila završena. I tada ljudi na vlasti su mi omogućili, znači, da prikazujem ovu maketu, naravno. Postoje problem jedan zid, treba da se napravi jedan zid, da se pregradi ta prostorija, i onda je meni došla na ideju, hajde, ja ću to biti, bit će to neki panoji, a pošto onako razmišljajući, malo ima tu više vozova, malih automobila, hajde s nečim dobrodem djevojčice. I onda sam ja napravio male police i počeo sam da otkupljujem Barbie lutke po celoj Srbiji. I onda je to počelo prvo sa nekih 300 Barbie lutaka, pa je krenulo na 1000, znači prethodna izložba koja je bila ovde u Novom Bečeju, znači ovde je bilo u prostoru oko 1000 Barbie lutaka, a onda kasnije ta izložba je prerasla na 2000 Barbie lutaka. Uz tu izložbu od 2000 Barbie lutaka ja prikazujem i 2000 malih automobila i sve, sve onaj prateći sadržaj sa Barbie lutkama, znači to su i kombi vozila i bazeni i sve ono što ide, kućice i tako dalje, i to je jedna posebna izložba. Eto, pa ako ste ovde raspoloženi, ja ću ovde dovesti, ali trenutno je u Beogradu, trenutno dovesti, dobro da imamo decu iz Novog Bečeja, prostor postoji, pa eto, samo dobro volja za realizaciju. A kako deca danas reaguju na te igračke? Pa da, drugačije su igračke bila nekad. Pa da, drugačije su, ali reaguju, ipak reaguju, pogotovo ako ja dopuštam da se igraju i dečaci i devojčice, znači to su oni veliki automobili za Barbie lutke, otprilike 40 cm sa 15 cm, tako, i onda i dečaci i devojčice, oni to voze lepo, fino, i zanimaju se, nema tu sudara, svi misle, ajde sad dečaci su, nema, verujte mi, da su mali pažljivi, znači sa nekim pijetetom se odnose prema tim nekim stvarima, i eto, jer sam ja omogućio, priuštio to zadovoljstvo. Danas nemaju roditelji toliko sredstava. Evo, na primjer, jedna kompozicija koju sad ne možete da nađete. Možda nađete pred Novu godinu u nekim specijalnim, ekskluzivnim radnjama. Košta otprilike oko nekih 100 evra, što je otprilike polovina neke naše minimalno ličnog dohotka. Znači, to je teško baš deci priuštiti, pa kad im nešto ovako omogućite, onda su oni razdragani, zadovoljni i tako dalje. A pogotovo imam lepe, interesantne doživlje, svaki put pri svakoj izložbi čujem nešto od mališana ovako lepo i interesantno. Naprimer, dečak se obraća svom tati: tata, zašto ti nisi sakupljao male automobile kad si bio mali? Ili: tata, ovom čiki ne ispadaju vozovi u krivini. Onda mami se obraća, devojčica, to jest kaže: moja mama je sačuvala svoje lutke, ali sve imaju kratku kosu. Zatim, postavljam deci interesantna pitanja ovde. Možete dece čuti različite, lepe, interesantne, zanimljive stvari. Deco, hajde da vidimo šta ima na ovoj maketi, šta ima u prirodi oko vas, šta se nalazi u vašem okruženju, a da nije prikazano na ovoj maketi, pa evo, ja ću uspeti to verovatno i da napravim. I onda jedan mali mališan romske nacionalnosti kaže: čiko, imaš li ti ovde otpad?
njemu je to svakodnevica, verovatno. Eto, i stvarno me je pogodio i našao me sa tim, ja stvarno nisam napravio ovaj otpad na ovoj maketi. Ali imate... eto ideje. Da, da, ideje jeste. A imate i nekih ovako malo, malo zabrinjavajućih situacija. Naprimjer, ja postavljam deci pitanje, pa sam im postavio pitanje šta je farma. Jedna devojčica je rekla, tu čika i tete govore ružne reči. To je vrlo zabrinjavajuće za današnju situaciju, jer oni deca prihvataju to što vide na televiziji, jel tako, i prema tome se i odnose u životu. A i te televizije neke svoje programe, jel tako, daju u nekim terminima koji nisu odgovarajući za decu. Zatim, oni lepi crtani filmovi u koje su naše generacije odrastale bez nasilja, znači Paja Patak, Šilja, jel tako, Kalimero i to, bili su lepi, poučni crtani filmovi. Danas su malo više ti filmovi vezani sa nekom akcijom, nasiljem i tako, što eto nije pogodno. A i volao bih kad bi taj neki termin pred dnevnika i negde oko 7 sati, jel tako, možda pre slagalice, da se vratio i da budu ponovo deci emitovani ti filmovi, to bi bilo stvarno lepo, lepo, sigurno. Jer to je neko uspomeno, sigurno se vi sami sećate možda iz vašeg detinjstva, ovaj, neki lepi dogodovštini crtanog filma, jel tako, koji se prepričava, jel tako, i dan danas. Da, da. Naprimjer, levo, skreni levo kod Albuquerquea i tako. Upravo tako. Dakle, odgovornost je na nama starijima, očigledno, a ovo je pravi primjer pružanja pravog primjera. Jasno, jasno. Pa eto, znači, ljudi, ovaj, prvo kada dođu na ovakvu izložbu, oni ni ne shvataju prvo o čemu se radi, a kad dođu, onda neko tapšu moj po ramenima i tako dalje, znači nije nisu očekivali, direktori raznih škola ovaj, ne očekuju ovako nešto, tek kad vide ovako, kad ja to postavim, jer drugo je kad gledate sliku, a drugo je kad se vidi ovako uživo, znači, e onda mi znači, izražavaju ovaj, čestitaju i tako dalje, znači neke svoje utiske mi prenose, kao i posetioci, tako, jer mnogi ljudi ne znaju da ovako nešto lepo može da se napravi i da postoji uopšte. Evo, sada znaju. Ja vam se zahvaljam na ovom razgovoru, želim vam puno sreće dalje na radu i nadam se da ćemo se u novom veče vidjeti još koji put. Pa eto, moja ideja da svake četvrte godine dolazim, znači sve ove nove generacije, da obradujem sa ovom maketom, ali tako i da im stvarno pokažemo nešto lepo što se radom, znanjem, upornošću, kreativnošću može napraviti. Pa eto, da ih odvojimo malo tih mobilnih aparata od malih ekrana, makar za trenutak, ja znam da tehnologija ide, jel tako, ali deca, družeći se sa tim aparatima, počeo su malo i slabo i da pričaju i da razmišljaju. Evo, ja sam sad ovaj deci ovde prisutne koje su bila, znači postavio pitanje, hajde da povežemo to što ste učili u školi i ovo sada što vide, što vidite. I tu je bilo malih problema i tako dalje. Pa i deca koja se kreću u školu, ona veliki broj sada malo i slabije i govori, verite mi, znači jer nemaju to neku veliku komunikaciju, nemaju, roditelji stvarno nemaju mnogo, mnogo vremena se druže s decom boreći se za egzistenciju, ali eto, ja pozivam još jednom, dovedite vaše mališanje da se malo družimo. Eto, hvala. Hvala vama. Hvala i vama, dragi gledalci, do sledeće neke zanimljive teme, doviđenja i prijatno.